Pozdrav svima, sa vama su Ćofleksi. Danas ćemo pričati o našem specijalu, to jest o giveawayu što smo spomenuli u prvom klipu. Znači, poklanjamo League of Legends account, 30. level, nalazi se na EONES serveru, ima 76 čempiona, jedan od zlatih Fizz skin, full AP, full AD rune i to je to što se tiče osnovnih podataka o accountu. Da, što se tiče snimanja klipova, ja neću biti sad u mogućnosti da budem sa njim da izbacujemo zajedno klipove, tako da će on sam izbaciti klipove, pošto ja sutra putujem i neću biti tu nekih nedelju i po dana. Tako da će on sam izbaciti neki klip, neki gameplay. Što snimati? Pa vidjet ću sutra da vam izbacim jedan Minecraft gameplay. Minecraft gameplay? Dobro, to je. I kad se vratimo onda ćemo probati LOL i mislili smo da probamo da snimimo gameplay in the Forest. To je jedna jako dobra igrica na forum Minecraft, ali grafika je približna Skyrimu, tako na tu foru. I ima dosta komande, dosta opcija da se radi, sve pravi se kuća, preživljavaš preko noći i preko dana, napadaju te kao neki ljudožderi ovo. Danas imamo mi u specijalu što smo rekli. Ako želite da učestvujete u giveawayu, morate da ispunite 3 koraka. Prvi je da lajkujete video, drugi je da šerujete ovaj video i treći je da se subscribe-ujete na naš kanal. I kada to sve uradite, dodate nas na Facebooku, link će vam biti u opisu klipa. I pošaljete nam, na primjer, poruku pozdrav. Ispunio sam sve što treba za giveaway, mi to proverimo i ako ste to uradili kao što ste rekli, dodat ćemo vas na spisak za ljudi za giveaway i kad bude 150 subscribera izvlačit ćemo jednog od tih 150 ljudi, neće niko biti ovako izabran, nego ćemo random birati. Da napomenem, ako ste samo subscribe-ovali, lajkovali ovaj video, a niste ga šerovali, nećete učestvovati jednostavno u giveaway. I da vas upoznam sa našim najmlađim članom Ćofleksa, ova je naša Ćoflekska. Njeno ime je Ćoflekska. Trenutno ima 1 godinu, mnogo je bezobrazna. Voli mnogo da se grize. Grebe štipa i tako to, dobro naš štipa, ne može štipa. Isisila mi cijelu majicu, izbalavila mi cijelog, strašno. I linja se ko kjer, pogledaj ti ovo. Pogledaj ti dlaka šta je sunce, ti pa ljudi. Fuj jebem ti žena majka. Znači ako vi imate neke dobre ideje za neki gameplay ili nešto ovako, slobodno nam pošaljite poruku na Facebooku i mi ćemo vam pružiti taj gameplay. I ako zanima bilo šta u vezi sa računarima, ako imate neki problem sa računarima, javite nas slobodno, mi sve to znamo. Dosta znamo o računarima, možemo vam pomoći i u BIOS-u i instalaciji, radit ćemo, ako budete želeli, tutoriale za instalaciju Windowsa i za sve redno. I to je bilo to od ovog klipa, pozdravljaju s vašim Ćofleksi, to je to.